Nekad su najbolje vožnje one koje uopće nisi planirao. Danas smo odlučili pratiti svaku stazu koja nam se činila zanimljivom. Bez mape, bez odredišta, samo mi, motori i šuma. I vjerujte mi, završilo je puno luđe nego što smo očekivali. Kao što vidite, tu je i Ozma, čitava i još uvijek ide. A hoće izdržat grupnu vožnju i stazu i šumu, budemo vidjeli. Jedan. Bom. Moja mašinerija. Napunio sam i sad ne znam koliko su puni. Punio sam ih pola sata. Ovo ide brže nego ovaj. Ne, ima jači početak. Start. Au! Au! Ah! Tu je blat. Jebo. Oj! Dobar! Tu je blato. Neću tiska gas da te ne zablatim. Kud ćemo sad? Idemo dolje na bazi ništa ono. Ajde. Blato. Ajde sad reza, nije ovo brutalna stvar. Ajde na zadnji kume. Idemo tu gore pa ćemo vidjeti. Ali da, gdje možemo tu ići? Ja idem gore sigurno, sad za tebe ne znam. Ma ja bez pol kurca, druže. Bez pol kurca smo se popili. Idemo dolje vidjeti. Tu nisam nikad bio. Gle ovo. Ajde. Ode kum na glavačke. Jebote, ova staza mi se... Gle ovo tam lijevo. To su stepenice tu neke. Oj! Šta je ovo jebote, kakva je ovo staza, Kume, mene zanima kak je ovo pokošeno. Što je ovo jebeno, gle ovo. Ide lajla.
Pazi ti New York City, gledaj koliko je tu desno dolje visoko. Ako padneš, gotov si. A jebem ti blato. Gle zavoj, je! Vidio što su zavoj napravili. Čekaj, tu možda ima neka staza ili nešto. Ja bošo tu, ali... Tu doći krosom, to je guš. Sašo, oni tu idu biciklima full gas. Mi ako tu budemo išli full gas, koje mi smo najbali. Idemo vidjeti gore, nema koji skok možda. Da vidimo, jel... Našli smo zavoj. Tu je nešto bilo, ali neko je to srušio. Jesi živ? Ne znam, ali tu se vraćamo na onaj put od jučer. Aj baš da vidim jel se mogu na onim stepencama popet s ovim. Mislim da mogu. Mislim da se mogu popet tamo bez problema. Tamo di biciklom nisam mogu. Sad gas, full! Ustro sam se, jebote! Koči! Zamisli pun gas tu dolje zaletiš se. Maj, gotovo druže. A jebem. Misliš da se ne mogu gore popet? Aj Sašo, ja se vratim tu. Ti me čekaj. O jebem ti. O jebem ti. Aj, ovo nije dobro. Ovo nije dobro, kume. Kudu potok, jebem ti potok. Ajoj. Ajoj, kume, gle ovo. Ode. Kudu potok, jebote potok. Čekaj. A jebem ti, vidi ovo, Znači ovo tvoje ništa. Gle ovo. Vidi mi ruke. Ne, ja mi ugaćam. Kume, unlucky, nisam snimio. Op. Op. O, u životu vidio nisam da neko se dočeka na noge preko motora. Ja ne mogu vjerovati. Kume, ja u životu nisam vidio da je neko preko guvernala otišao na noge. Sam ja budala. Nego ja sam zarao u ruku. Ali bolje to nego da si pao dolje. Nemamo tu kud. Imamo tamo. Sad kad dođemo kući, znači pregled protiv krpelja obavezno. Šta je, ne ide, ne ide, gle mene. Šta je, ne ide. Oj! Prašinaj. A idemo popit vode. Ja umirem od žeđi. Kud ovo je? A dobro, možemo, aj. Pa nismo, pa tu smo došli. Tamo kad si pao preko... Onda se nemojte. Ali ono moram biti, ono imam snimljeno. Kad si preko guvernala na nos otišao.
A jebem ti. Još! Još! O jebote.